Ćao, what's up ljudi, dobrodošli u treću epizodu Amnezije The Biker. Međutim, ovog puta neće biti sam, već je društvo da mi pravi spaj, Nešo Hijeno, dobrodošao. Reci mi, šta si ti odgledao sve što pa, sam drugu izbacio? Drugu epizodu nisam pogledao, brate, zato što mi se spavalo. Aha. A prvo, sjetim se samo onog Nemca. U zatvoru iz... onog? Da. Dobš. I ovo ostalo, mislim, donekle sam ispratio. Zanimljiva igrica, realno. Jeste, boga mi, samo što sam... Treba da odgledaš te u drugu epizodu, jer sam se baš jako, jako cimao. Znači, svašta je, mi je iskakalo. Samo da sipam gorivo i možemo da idemo dalje. Dakle, ljudi, kada sam završio prethodnu drugu epizodu, odradio sam nešto mimo snimanja, da ne moram u ovoj epizodi da idem tamo i da se vraćam nazad. Dakle, ako se sećate da smo imali ona drvena vrata koju nismo razbili, da updateamo samo mapu. Znači, samo sam to uradio, razbio sam vrata sa onim blokom, onom ciglom, pokupio sam mapu i ovde, kao što vidite, mislim da mi se otvorio ovaj prison mapa. Ne, nije prison, nego Dal Arsenal ili ovaj đavo. Uglavnom, nije bitno. Ono gde treba da idemo danas je ovaj deo maintenance. I tamo bi trebalo da nađemo neki alat za obijanje Dal Brava ili nešto, neki bench, nešto treba da nađemo. Uglavnom, idemo tamo, dakle, kad izađemo napolje, idemo levo skroz dole, kroz ove koridore i dole da onaj podrum. Ja ne znam zbog čega još uvek nemamo lighter, da oteramo one pacove koji jedu leševe ljudi i tako dalje. Ali, čini mi se da to ovuda, da. Niste po nekog čovjeka pred sebe. Ne, nema ovde spaje ljudi, tako da... Mislim da bi to... Da, evo ga, maintenance, ovde treba da idemo da nađemo taj đavo. I ovo da preskočimo. Sad je problem spaje što ovi pacovi... Jel, pacovi, 5 kg. A problem što će nas jure, znaš. A nemam ga... Koliki pacov, bok te video. Treba mi upaljač da zapalim ovaj torč i onda možemo da spalimo te leševe i onda se pacu neće pojavljivati, ali problem je taj što, kako se zove, nemamo lighter, a paci će nas jure ovde. A ne bih da trošim metke njih, tako da ću se healer. Ili može ovako, još bolje. Može i ovako. Okej, ovde imamo valjda checkpoint i sada bi trebalo bi da budemo pažljivi. Mi odmah upalimo ovo čudo. Ne može se otvori. O, ne, vraći. Let's keep out. Ovdje Dexi ne može da uđe, brad. Da, ali problem je što primetio sam da vrata, kod kojih je ovaj crveni X, to znači da će da eksplodira. Mislim, to si vidio svakako. Da. Ali, čekaj. Čekaj, ovo da raznesem. Tu je ova mapa. Mrtvi pacovi. Čekaj. A tako, a? Da. Ajde ga, jedan pacov. Samo nek se ugasi ovo. Da te mislim te nešto juri. Ne juri još. Kada nas juri, hoće ove svetiljke da onako blinkaju, znaš? Evo, blinka levo pravo. A, leva pokvarana. Čekaj se, ajde, ugasi se. Aj, ja, brat. Da, ovo nije pacov mama. Ne, pacov mama. Jo. Beži, ustekaj se, da. Brate, čuješ heartbeat? Da. Hanta. O, ne. O, jo, pa ti si... O, glupan. Napolje. Jo, glupan, ne? Ja sam tebe hanto, taj brat ti meni nisi verao. Čovjek koji je varao da uđem unutra ili šta već. E, imamo sad ovo. Znači, treba da idemo u ovaj foreman quarters da nađem taj alat. A,
Tu znači da stepenice dole ili gore, koliko ja vidim. Mi smo u Clerk's office-u. Pa blizu smo, brat. Ono, fazno niz koridori, to je to. Okej, okay, može se pokupi gorivo. Okej. Okay. Fotografija. Aha, znači treba da se spale gorivom leševi i onda upaljačem ili bakljom onom da to... Okej, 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 skonto sam. Ček samo da imam u inventori da nešto bacim što mi ne treba. Možda bacimo jedan ovu. I uzem ovo. To. I municiju. Odlično. Ubacim još jedan metak. Imam 5 metaka za sada. Ne! Imam još u rezervi, brate. Još dva. Da, još dva u rezervi. Ovdje smo full. Brate, odlično za sad. Ali treba mi lighter. Čekaj. Ja mogu i ovo? Hoće da nas pori kada ovaj flashlight izvadim, brate. E, ovdje bi trebalo da nađemo to čudo. Ali ja ne vidim. Lele. Ajde zaviri u tu rupicu, ja možeš? Ne možeš, ne možeš, ne možeš, on ti odatle izlazi. Brate, gdje je taj alat ovdje? Ja vidim samo gorivo. Ali rekao nam je da ovdje treba da idemo, ne? Ne znam ja. Workshop, fuel storage, pillbox, chapel, foreman... Aha, foreman quarters, tu treba da idemo. Ju. O ne, brat. O ne, brat. O ne, brat. Mogu se uštekam. A valjda neće doći. Valjda neće doći, buraz. Dobro, dobro. Tag? Get out? Imamo kod za onu sobu. Ne. Brate, povde nema ništa. Pa ovdje mi treba alat. Eh, bomba. Bomba, možemo da bacimo ovaj i ovaj, ove bandaže. Može ovo. I da spojimo ovo sa ovim, brad. Ali dalje nam treba lighter. Kako nije ovdje, čovječ? Zašto nije ovdje? Ne znam. Ovo je nevjerovatno, brate. Brate, trebalo bi da je ovdje obeleženo na mapi. Ne, ovdje su pogrešne prostorije. Ne, ne, to ovdje 100% brate, bilo. Čekaj, ajde imamo fotografiju. Nekog lika koji pravi molotov koktel. Aha. I imamo notes. Patrol, brate, ili ne? Foreman Stafford. Ovo. Ništa bitno, brat. Ništa bitno, brat. I ovo za pacove. Ovo sam sve pročela nakon prethodne epizode da ne moram da radim sada. Čekaj da ovo... Ne može se otvori. Ano, pacovi opet dole. A gdje da nađem upaljač, druže? Ne može, ovi pacovi, buraz moj. Hoće te napornu, ne? Da, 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 hoće... Gledaj si... Beži, bre! Aj, ja... Buraz, kako da vas otiram? Ja, da putaš u baru. Pa mogu da putam u baru, da li će dođi ovaj... Ovaj ludak, brad. Ovdje nema struje. Divno, brate.
Workshop. E, pazi, trebalo bi u workshopu onda se nalazi to čudo. Okej. To je dobro mesto za štek. Au, brat. Au, brat. Pa da, naravno da nema struje. A ima, slaba struje. Treba mi taj alat, brate moj. Aha! Šta ovde, brate? E, znači, možda tu uzmeš to, Dani. Ne mogu, ne mogu. Ne mogu. Ali nešto se radi od... Vratno nam treba... Nešto, brate. Hajde, čekaj da vidimo. Ako ubacim... Čekaj, ovo ću ja bacim. Da provam s ovim. Ako može uopšte drvo se ubaci ovde. Ili ne može. Ne može. Ništa ono, bacimo ovo, brate. Neko ostane tu. Opet još jedan stik. Ma kakvi, nema sile, brate. Nema sile, borez moj. Skupljam ovo gorivo. Čekaj. I ovde gorivo. Pa kako da prođem, brat? A laf pacovi od 5 kile. Al kako da... Kako da prođem, brate? Nemam lajter, glupi. Sigurno ovde mora negde se nalazi nešto. Pantry, nije ni tu. Brate, koliko pacova, brate. Pobit ću vas, kunem ti se. Da, da, usrali su se, bura, gledam. Da, da, da. Dobro. Ma, druže, prevario sam sistem, kunem ti se. O, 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 o. Ne, ne, ne. O, sine, di ćeš nekošeno. Znate, a da ti možda nisi trebao da isplitaš te pacove u to, a? Ne, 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 ove će me napasti, gotovo, kraj. E, baš si pametan. Ne, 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 ne. Ne, znaš, ne, ne, ne. Znaš kako moja baba kaže u ovoj situaciji? A? Drž gaće. Druže, ako mi izleti iza ugla, brate. Samo nek ode prema što se vatra ugasi, neće on kroz vatru. Nadam se. Nemoj! O! Peši, peši, peši. Peši, druže! Koliko sam metaka ispucao, brate? 3 ili 4. Au, brate, 4. Bez veze sam istrošio, brate, nemam čime da se rokam s njim. Imam granatu. Au, brate. Empty bottle with cloth. Pa da, ovo može se zapali, buraz, kao molotovljiv koktel. Eto. Ali znaš šta je fora? Šta? Što kada pucaš ovo čudovište, on dođe kasnije još ljući. A ja? Još gori dođe, brate. Nemam ovo sa čim da spojim. Ništa, daj mi gorivo, ću da nosim. Našli sam... Što ne bi sipao gorivo u taj empty bottle? Pa mislim da već ima. Aha! U, brate, Spaj, koji si ti doktor, brate? Pa brate, mozak malo. Koji si ti doktor, brate? Čekaj, a kako sad ja da odem odavde? Pantry, brad, workshop, a šta ja treba da nosim u... Ovo je zatvoreno. Mora da ima nešto ovde gore, brad. Mora definitivno da ima nešto ovde. Evo i ovde ovo.
šta se rade s tim, brate? Eto, razbiti je. Križa u igrici, a ti, brate, razbijaš. Buraz, ja ne znam šta da radim s ovim aparatom. Da li se uopšte nešto s njim radi? Pa ili fali deo, ili se ne radi ništa. Ne, sigurno mora neki deo, brate. Neki deo mi treba, brate. Milion posto. Čekaj, neću moći da izađem kasnije. Ne znam, druže, ali na radaru, to jest na mapi mi je pisalo da se ovde nešto nalazi. Ljudi, ako ne rešimo ovu današnju epizodu, molim vas, recite mi u komentarima. Smo ovde bili. I pisnite like. I naravno bacite like, što kaže Spy. Ormar? Ja mislim da si ti pogrešio po stvarima. Nema sile, brat. A buraz, nemoguće da te doveo tu, da nema ništa. Evo, vidiš. Aha! Jao, pazi koja fora. Što ju ne batiš mi? A, si vidio? Sad će krenuti da hanta, 100%. Vidi, ja sam video, ali da li on tebe video, to ćemo sad vidjeti. Čekaj. Baci moli na one. Ne mogu da baci moli. Zato što nema upaljač. Aha. Traverse i on ima šifru. Joj. Braćo. A nemoj tebe. Nemoj tebe, što smarate, brate, glupavi pacovi. Dobro, sreće, pijem ove bandaže. Dobre, je li ovdje upaljač? Prazno, pa šta sam ušao ovdje za jednu flašu, brate? Ovdje je ispod jastuka. Ne mogu da pokupim, mogu. Šta je ovo? Stun granat, ne, flash granata, šta je već? Gaz granata. A buraz, ne treba mi ništa od toga. Buraz moj. Ništa. Aaaa, brat, ja si morao. Znam sad šta ćemo, ljudi. Sad ćemo se vratimo nazad. Odakle smo i došli. I idemo... Čekaj, ostavljam krvavi trag. Da me ne pori ovo čudovište. Idemo do onih locker rooma, imamo dva koda. I nadam se da se u nekom od tih ormarića nalazi lighter. Da mogu da teram ove pacove. A jao, brat. Jao, druže. A daj, bre! Me zezaš, brate. Trošim ove bandaže ko blesa. Ne, sad kad se budem vratio s lighterom, pa... Jao, šta ću da im radim? Dobro je. Biće rke koke. Ništa, sada tamo da se vratim. Ovde... Bra, nije valjao da me, da je ovdje krenuo da me juri. What the hell, brad. Ništa, kodovi. Gearout 7823. Gearout. Evo ga. 7823. Šta mi daješ, brad? Nešto sam našao. Lighter, evo ga, brate. E! Ovo izgleda ko iz Harry Pottera, ono, kad Dumbledore kupi svetlo po ulici. Ne znam, druže, nisam gledao Harry Pottera, brate. Disrespect. Čekaj, buraz. Imamo torč, imamo ovo, imamo molotov. Odlično, ovaj lighter mi je trebao, sine, haos, čekaj. Sljedeći kod. Aukler 2396. Evo ga, 2396. 2, 3, 9, 6. Metak. I možemo da bacimo
ovo, brate. Nek se nađe. I imamo još jedan, to je Traverse 9559. 9559. Dve granate, druže, obe mi trebaju. Bacit ćemo ovo. Daj jedno, ajde, za svaki slučaj. Trebaće. I sad imamo da se sačuvamo. Da ti tebi se opet gasi svetlo. Ne bi trebalo da se juri ovde, iskreno. Pali se. I imamo dva goriva. Odlično. Ajde. Da li uzim još jedno gorivo, brat? Uzet ću. Ko zna koliko ćemo se zadržati tamo. To je to. To je to, brat. Da vidimo sad mapu. Prvo, još jedan posle sačuvamo. E sad. Imamo... Aha, vidim maintenance ovde, brat. Znači, workshop smo bili, pantry smo bili, storage hub. Tu je, mislim, nismo mogli da prođemo, ili... Break room, prošli smo. I ovde nešto ima. Munitions storage. Dobro. Arsenal, explosive storage, ovde ne znam da li možemo da prođemo, mislim da ne možemo. Storage area. Ne. Komunikacije. Ja mislim da ne možemo ni ovde da prođemo. Da li moramo da se vratimo, više ne sam ne znam, brad. Ajde da se vratimo. Gde smo i bili. Ne, ovo je baš... Prelepo. Tamo mogu da testiram torč na ove pacove, da vidim kako ovo funkcioniš. I dalje ne mogu ovo da... kako sad ovo radi? Uuu, ide gaz, brad. Gde ste miševi? A kako sad da spalim? Molim. Da koristim, a? Ajde dok on gori, da pogledam još jedan put ovde. Treba nam neka makaza da možemo sečemo ovo čudo. Ili da odšrafimo ovo. Da bih ja ovde pokupio... Ništa specijalne stvari, brate, iskreno. Ali ono. Ajde, si zgora, druži. Četiri metka, pet. Aj, sad ga više... Ne, sad se više neće stvarati pacovi tu. Daj mi ovo. E, čekaj. Znači, desno... Idem napred i skroz gore, Boris. Daj to. Okej. Stavimo, neka mi bude ovo četvorka. Znači, ovde nema ništa. To smo se složili, to smo sve proverili. Nema. Znači, samo treba da idemo do kraja. Aha! Čekaj, ili imam flašu? Flaša neka mi treba. Bežte, ajde, bežte. Marš. Kako ne mogu da spalim, brate? Aha. Boucher.
Dobro. A brate, daj mi... bacim... Ne znam šta da bacim, druži. Gorivo. E, da ne treba taj stik što imaš, brate. Ne, kak... Ajde, bežite, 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 bežite. Ne, treba mi molotov, brate. Da napravim. Ima neka flaša ovde, alo, bežite. Jeste, gadni buraz. To je to. To je to, čekaj. Jao, sad mi gorivo ono treba, a me zezaš, buraz. A me zezaš. Brate, izgleda spona, izbaci sve sem tog torča i pištolja i napravi 5 molija, razumiješ? A nije, nego što ne mogu da nađem... Čekaj, povode sam bacio, aha, evo ga. Bacim ovo, pokupim ovo i ovako i šta ono beše... Fuel bottle, a bottle filled with fuel can be thrown. Treba mi... Ona tkanina, brat. To ćemo ovamo da uzmem u penči. Ne, treba samo fuel da guram tamo, brat. U onaj storage, na spawnu. Ajde, bre! Ovako. Mene plaši ovaj zvuk. Evo, ovdje treba da idem. Ali kako da... Ja dođem do ovdje, brate. Tu su vrata zatvorena. Aha, čekaj, da nije možda lock na vratima. Negde, nije. Odalje treba doći. Kako se otvara, brate, je li moguće? Možda bomba? Ne može bomba da raznese ona vrata, samo drvena može. Ova vrata su mi zatvorena. Ovi zvukovi, brate, su užasni. Iskreno. Znači, pantry, ne. Aaaaaa, sećam se. U workshop, buraz. Znaš li je tunel sa miševima? Da. E, tu da prođem. Čekaj, prvo da vas... ne to. Ima sve da vas sad poplašim. Beži. Oje. Ne! Glupa ne! Ajde, beži. Ne, ali sad mora se healam, brad. Zezaš! Jel me zezaš, brat? Čim ne možeš sa torčom, brate, napadnuti, kakvi glupani. Dobre, sad smo okej. A naravno, nisam ni sumnjao, brate, da će biti, da će raditi ovo. Koliko je igrica, brate. O ne, brate. E, dobro ti idu preskakanja, ovo moram ti priznat. Ti si mrtalo, ti sto kosta. Nemoj, molim ti. Nemoj, ne, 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 nemoj se okrećeš. A pazi što se slika... Mota, vrate, zbog heartbeata, kao. Ne, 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 ne. Aj beži, aj beži, aj beži. Majko, draga. Okej. Ovo znači da je otišao.
E, šta je ovo? Flare, a da, flare. Čekaj, to. Fuel. Dobro, granat. Koliko imam granata? Imam dve granate, to mi je dovoljno. Treba mi ovo, i ovo, i ovo. Imam dva molija. Dobro. Prazno. Okej. Brate, da li je moguće da sam stao na onu bombu burs? Aha! Cool! Progres! Safe soba, brat. Brutalno. Penje se gore. Mislim, nije safe, brat, ali tu možda se sačuva. Vidi, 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 vidi ovo. Ljudi, molim vas, bacite like, ovo stvarno, ova igrica stvarno zaslužuje lajkove. Gledaj ovo. E, brate, nešto te gađa. O, Nemci rokaju i dalje. Stafford. Dobro. Nemojte me gađate, gledajte šta imam, brate, u bunkiru vi me rokate, brate. I nemam da napravim još jedan, molim. Šta ti flare, šta će ti flare? A ne znam čemu služi, brate. Evo vam glupani. Da me skinuo, druže, da me zezaš, brate. Da me skinuo odatle. Tu i tebi kaj. Pa da ste vi normalni, pa dođite u bunker, brate. Ja to moram da trošim. Jaaa, Isuse dragi, moram da trošim ovaj veliki aid. Da li je moguće su Nemci dalje tu bore za jedan čudovište u bunkeru? Imate zatvorenika, još me rokate. Može razmeni, ja da izađe napolj, vi da ga uzmete. A jeste, kroz zid me gađe sad. Dobro, može se napraviti nešto, ne može. Šta je ovde, brate? Aha. Ovdje sam došao, tako? Da, ovdje napred treba da idem. Ovo je onaj tunel. Brate, koliko je ovo ogromno. Chapel. Osjećam da će biti nešto loše, znaš? Ovo kad vidim već, znači Outlast, neki, ne znam, neki vibe. To mene baš podsjeća na prirodu i lepotu. Oj, jao sine. Život je renesansa. Buraz, šta se ovdje izdešavalo, brad? Čekaj da ne trošim ovo čudo. Joka, moram pored ovog, brate. Je ušao? Spaji! Ne! Ne zezraš da je ušao, zašto sam upalio lampu. Ne, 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 ne! Dobro, mislim da ćete... Jel me zezaš, brate.
Aj, samo idi. Otiši. Au, barate. Ko je ovaj? Fortin, jel ti taj svešnik? Vjerovatno jesi. Flash. Brate, ko je od vas napravio ovo? Čekaj, koliko imam vremena? Imam još pola sata da mi se ne ugasi tamo ono. Koliko je jeziva igrica, brate. Čekaj, prvo da istražimo sve ovdje ako ima nešto. Je četiri ovo, jeste. Problem je što trošim. Treba pravim novu. Fuel storage. A ne, brate. A ne, brate. Gde da bežim onda? Čekaj. Da nije da može... Ova vrata se otvore za početak. Aha, katanac. Gde da bežim, Spy, ako... Pa meni nema bežanja, Buras. Što ti je, brate? Imam ideju. Ovo ti se druže zove na muda. Gasi! Heartbeat kreće. O ne. Jo ne. Raja. Ne. Ne. Otišao dole. Imamo prečicu, brati. E, sad u fuel storage. E, čekaj. Bacim ovo. Uzmem ovo. Spojim ovo i nemam goriva, brati. E, baš odličan si. E, baš odličan, pa da. Čekaj, što... ovo sam propustio. A nije, mi su činilo kao papirić za svetli ovdje, Buraz. Ovaj gas granit, ja ne znam čemu složi, evo životinje, brate. Ako to funkcioniše na ovo čudo... Čekaj. Bacim ovo. I bacim ovu granatu za sad. Treba mi torč, treba će mi. Tako, i taj mi za heal. Ajje! Ajja. Čekaj. Ne. Run! Moram kod tebe opet, sorry. Da mi se ti ovaj šapne nešto novo. Čuti! Na njušit će me doći, će pravo do mene lik. Ili? Brate, možda ga i nema.
A ima, ima, dere se. Dere se tamo. Ajde, valjda možemo. Ili? Možemo, možemo. Nema više heartbeat, to je to. Stido, brad. Juki, no za... Kako, brad? Aha! Pa šta sam ja došao ovde, brat? Pa šta sam ja ovde došao lebati, brat? Čekaj da testiramo. Hajde ga istestiramo, evo, živo me zanima. Dobro. Ne. Šta sad? Fuel bottle, fuel bottle. A bottle filled with fuel can be thrown. Brate, da li je moguće sam došao ovde zbog ovoga, ljudi, molim vas, brate. Daj mi ti meni molotov. Spaj! Otišao, spaj. Boli spaj, ovo, ostavio me samog ovdje da trunem s ovim čudovištem ovdje. E sad ću da vas sve, e sad ste ga... Ne, empty bottle with cloth, ne empty, ne empty. Ne empty, ovo mi treba. Tako, tako, ajde, ajde, bežanija. Ajde, out. Ajde! Glupane. Šta je pillbox? Aha, tu smo bili, tu smo bili. Može ovo da se ugasi malo brže, brate, da mogu da proletim. E, tako. A, ima name tag na sebi. Odlično, čekaj da li ima možda još ovaj name tag. Imaš name tag, druže? Nemaš. Sad možemo do lokera da odemo. Samo da pokupimo ovo čudo. O, ne. Ne znam s koje strane. Eno ga. Eno ga. Eno ga. A vada ne može ovuda zbog ove grede. Ajde beži, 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 beži. Ajde. Spaj, druže moj. Da? Ti si me ostavio na cedilu, brate. Brate, nesto mi net, ja se izvinjam. Nesto ti internet? Da, pisao sam. Stvarno, kako ti uspjelo to, brate? Ne, samo se restovao. Dobro. Unlucky. Se desi nešto bitno? Pa... Ništa sad nešto pretjerano, brate, ali... Kako se zove... Ne, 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 da palim novu.
Pokupili smo šta smo imali, brate. I bio bi red sad da furnemo odavde. Opet ovi, brate. Druži, ima da vam tresnem, evo, kunati se, tresnut ću vam taj molotov. Aha. Evo ovako, ovdje se uštikam, druži. Ali mislim da me ne juri. Nema heartbeat, nema ništa, nije se ni prodro. Sad mi je bitno samo da odem do onih... kako se zove, locker? Onih... Kako se to zove, locker, room, brate, oni... Ormarići, brate. I da vidim da li ima nešto se uzme unutra. Samo da ovo izgori što brže. Pa nema name tag, a? Da. Tamo mogu da ponesem... Nisam gorivo, brate, ovdje negde ostavio. Da li ima gorivo ovdje negde? Nema. Nema. Ništa. Ne, ni tamo. Na exit. Hajde imam još jedan put mapu. Da li sam ja ovdje sve pogledao? Znači jesam. Znači, fuel storage išao sam. Changing room. Changing room. Aha, da, bili smo i tu. Chapel smo bili, pillbox, munition storage. Mislim da je to bilo zaključano, ono beš. Možda treba da se nađe negdje ključ. Okej, ovdje smo onda sve odradili. Idemo do lokera, da vidimo šta smo dobili unutra i da polako završamo ovu današnju treću epizodu. I, brate, da snim fazon odmah četvrtu, tako da spaj, nemoj da mi je mrdaš, brate. Moram četvrtu da se snimim. Čekaj, da ne izginem ovdje. Dobre. Ništa, znači, ovo. Dobre, prvi kod. Boucher 2595. Evo ga. 2595. Šta smo dobili? Med kit, brate. Dobro. Sljedeći lik. Stafford 4275. Evo ga. On je neki bitan lik, kontan. 4275. Aha. Wrench. Ratcheting socket wrench that can remove a certain kind of screws. To nam je trebalo. Aha, to ti je on tamo. Da, da, da. Da. 14-1680. 1-6-8-0. Generator! Šećer. Shit. Spaj, brate! Vidi. Pucat ću njega, ne zanima me. Ne vidim ga, brate. Vidiš, neće da patrolira da me juri u koridorima koji su osjetljeni. Čim nema generatora, brate, o ne! O ne! Ući, ubiti te! Ideš u đavola za malo. Brzo da pokupim šta mi treba, brate. Jaki fjol. Čekaj, bacim ovo. Daj gorivo, ali imam još nešto. I da bežim odavde, druže.
Petal bomb. Sad moram do administracija dođem, kako znam i umem. Imam još dva metka, toga neće oterati da znaš. Upali svetlo on. Čuti. Idemo bez svetla. Ne mogu da upalim svetlo zato što generator nema goriva. Beži, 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 zaglavio sam se. Tako je. Braćo draga, moguće ovo. Čekaj sad. Imam samo jedno gorivo, bilo me zezaš, buraz. Ja me sprdaš, brat. Ja nemam dovoljno goriva. Znaš, ako je ovo malo goriva? Ajde, čekaj da vidim za početak. Dakle, maintenance smo ceo odradili, sem munition storage-a. To je, ta vrata ne možemo da otvorimo, treba nam ključ. Arsenal, explosive storage, ne mogu setim kako se dolaze tamo, ali mislim da ne možemo da uđemo. Tamo nam je potreban dinamit i storage area. Mogli bismo to u narednoj epizodi da odradimo. Ili da odradimo kompletan prison. Da, u prison treba da idemo. Tamo sa ovime možemo da otvaramo ona čudesa, one šrafove. I da onog Nemca oslobodimo. Vratno će da ga rokne ovo čudovište i da pokupimo one, one makaze da možemo sečemo lance na vratima. I Soldier's Quarters, ok, tamo imamo opet nešto. Ljudi, ovdje ćemo jednostavno da završimo našu današnju epizodu. Ukoliko vam se svidjela, bacite like, bacite subscribe. Vidimo se uskoro. Ćao!